Ono što je on radio... Hranite se onako kako se hranila vaša baba. Promovisao i širio prosvetiteljstvo. Majka znači da bude neko ko će da brine o toj deci. Da malo... Dragi prijatelji, pokrećem serijal emisija Ženske priče u kojem ćemo se baviti najvažnijim pitanjima koja su vezane za život današnjih mladih devojaka i žena. Odlučila sam se da pokrenem ovaj serijal jer sam nedavno razgovarala sa mojim novim prijateljicama koje su došle da se upoznaju sa mnom kada sam nedavno snimila emisiju Dijalog podcastu. One su tada došle da se upoznamo i nakon moje emisije mi smo ostale da razgovaramo više od 2 sata i pričali smo o raznim ženskim temama koje su jako, jako interesantne i bilo mi je jako žao zašto nismo upalile kameru da to snimimo, tako da evo danas koristim priliku da započnem ovaj serijal sa njima. Kristina i Vasilija, dobrodošle i hvala vam što ste prihvatile da zajedno snimimo i da pričamo o ovakvim temama. Hvala puno Jovana što si nas pozvala. Mi kada smo došle, mi smo se toliko oduševile, zato što je nama potrebna starija, mislim odrasla ženska osoba koja je okrenuta Bibliji, koja je okrenuta Bogu i koja hoće da nas uči, koja želi da se posveti tome, jer u današnjem vremenu, nažalost, mi nemamo na koga da se ugledamo, mislim tako ja, a one žene na koje bismo mogli da se ugledamo, one su preopterećene poslom i decom i zapravo žive taj život koji mi isto želimo, tako da baš ti hvala i hvala Bogu što je namestio ovu priliku da možeš i ti da odvojiš vreme za ovo i da ovo Bog blagoslovi i da naučimo dosta toga što se nažalost u ovom veku zaboravilo. Hvala puno Jovana što si nas pozvala. Meni je jako drago što smo konačno, što neko konačno ovo pokrenuo, tako da mi mlade devojke možemo da steknemo mnogo više znanja. I kao što je Kristina rekla, na svu žalost mi nemamo uopšte priliku da ovo negde čujemo o ovim temama što ćemo sada pričati i mnogi od nas možda nikad neće biti ni naučene ovim stvarima, ali eto, Bog se pobrinuo, tako da drago nam je što možemo da učimo od tebe. Hvala i vama što želite da učite. Eto, mi sada možemo da krenemo upravo sa onim pitanjima kao što smo onog dana razgovarale, pa posle možemo da pričamo i neke druge teme. Važi. Da, pa, dakle, pričali smo o tome, mislim, pričali smo o raznim temama, ali eto, mogla bi da nam kažeš šta je najvažnije da mi devojke sada u našoj mladosti znamo i da se fokusiramo, da fokusiramo naš život na to? Pa evo, kao majka mogu da ti kažem i da vam kažem da nema veće sreće nego kada imamo naše dete, kada imamo porodicu, jer imati dete to je jedan poseban osjećaj i znate, kad čujete glas vašeg deteta, to je jedna posebna vrsta muzike. Kada taj miris vašeg deteta koji prepoznaje samo roditelj ili samo majka, to je jedan zaista uzvišen osjećaj i da kažem najveća sreća i najveća radost. Tako da ono što bi jedna mlada devojka trebala svakako da zna, to je da se osposobljava za porodicu i za brak. To je ono što zapravo će da te ispuni, kao što možemo i da vidimo danas po, jel te, pristupačnosti životima svih poznatih ličnosti, eto sada žena koje su ostvarene u svojim karijerama, ali se uvek na kraju kažu, i dosta sam čula, žena preko 30-40 godina, kako im je krivo što nisu te najbolje godine svog života
posvetile rađanju dece i stvaranju porodice, nego sada žive u svojim velikim kućama i pansionima i svemu tome, ali onako same, neispunjene, nemaju za koga da žive više. Tako je, upravo je to najuzvišeniji cilj i smisao života, kada imaš za koga da živiš. I to je zapravo najveća sreća. Tako da, najveća radost kad imamo iskrene prijatelje. Ali danas je jako teško naći iskrenog prijatelja i upravo u okviru porodice mi možemo da stvaramo te iskrene prijatelje, a to su naša deca. Tako da mi možemo da oblikujemo njihove karaktere i da sutra učinimo da ta deca budu naši najverniji i najiskreniji prijatelji. Nažalost, danas se devojke videle i slušaju razne priče svojih majki, svojih prijateljica koje su se udale i strina i tetki, kako se žene muče i kako se žene pate. I nažalost, iz tog razloga mnoge mlade devojke i ne žele da stupe u brak i ne žele da učestvuju u takvom jednom projektu da prave istinsku sreću, a to je porodica. I teško je danas i naći ženu koja je istinski srećna u braku i koja ima pravu porodicu. Tako da zaista je najvažnija tema kako da se mlada devojka osposobljava za brak i ne samo za brak, već i kako da uđe u taj brak, jer mi imamo u praksi da ono što najviše pogađa mlade ljude je zapravo raskid sa partnerom. Na drugom mestu je smrt bližnjih, tako da najstrašnije je za mlade taj raskid sa partnerom. Tako da jako je važno da pričamo o tim temama, šta je suštinska sreća i kako da se osposobimo za to. Da, ono što je jako zanimljivo... Ajde, reci vas. Ajde, reći. Ono što je jako zanimljivo, što nam mnogi govore danas, pogotovo, mogu da kažem, majke mladim djevojkama, da devojke, eto, poput nas, trebaju prvo da završe škole, fakultete, moraju prvo da steknu diplomu. Jednostavno da imaju svoj novac, jer kako one kažu, nikada se ne možeš osloniti na muškarca i nikad mu ne možeš verovati, svi su loši. I tako nas i uče nas prvo da imamo svoj novac, da budemo svoje žene. Eto, na primjer, ti kao mlada žena i još si majka, da li si ti možda krenula tim putem? Da li si ti možda imala neku karijeru i da li si možda zažalila što nisi imala karijeru ili što nisi krenula tim putem? Ja kao žena mogu da vam kažem da je najveća karijera imati svoju decu, jer vi kada ulažete u vašu decu, sutra će ta deca biti uključena u jedan porodični tim, porodični biznis, porodični posao. I zapravo tu treba da bude najznačajnija i najveća karijera za jednu ženu. Zašto se to danas više toliko ne ceni? Zašto toliko više vrednujemo, na primjer, neka devojka sada studira pravo i ona će bude pravnica ili političar? Zašto se više toliko ne vreduje, na primjer, da jedna devojka ima istinsku želju da rađa decu i kada ona iskaže tu želju, njena majka ili njena najbliža rodbina su kao, daj molim te, kao, nemoj to. Pa zato što se o tome ne priča. Ono što se promoviše je to ono što vidimo danas, da nažalost devojke se uče da završe školu, da će ta škola sutra da im bude potrebna, da se one zaposle, da rade u 3 smene. Vi kada imate takvu vrstu karijere, znači kada jurite takve vrednosti i kada ste u takvom svetu, vi ne možete da se posvetite porodici. Kako jedna žena koja juri karijeru, kako ona može da se posveti svoje deci? Koliko će ona vremena provesti sa tim svojim detetom, sa svojom porodicom? Tako da, to je jako problematično kako danas razmišljaju mladi, šta se
promoviše. Tako da ja mislim i smatram da, da treba da pričamo baš o ovim temama. Da, zanimljivo je to što si, ja te spomenula kako porodica nas upravo ispunjava i sada shvatamo i sve više žena shvataju da je to zapravo ono što sve vrijeme smo mi i želele i da ova era toga da mi budemo glavne, da mi budemo šefovi zapravo nam se ne sviđa. Ali si spomenula da raskid je jedna od najtežih stvari koja pada osobi. Što nas dovodi do toga? Da si izgubila ta najveća vrednost koju smo preposjedovali, a to je čuvanje za brak. Zašto? Jer je sve bilo fokusirano na brak. Pa eto, kako bi nas ti posavjetovala, šta bi nas posavjetovala tu, kako da, jel te, usmerimo sebe ka tome i da uopšteno se pripremamo za to, umjesto da eto, živimo tako raspušteno i onda kad dođe brak ne znamo gde ćemo i šta ćemo. Da, pa naše bake su to odlično znale i prije su se čuvale i negovale te vrednosti. Bilo je sramota da neko ima dečka, devojku, to pre nismo mogli da vidimo. Tako da te vrednosti su se pre uzdizale i zato su porodice bile mnogo jače i negovale su se te vrednosti. Ono što bih mogla da savjetujem mladim devojkama koje žele da se udaju i da osnuju porodicu, pre svega da budu i fizički i duhovno zdrave. Znači treba da se fizički, da budu fizički zdravi, da se edukuju. Mogu da posete sajt zakonizdravlja.com, tu imaju izvanredne informacije, literature i videi gde mogu da nauče sve o tome. Takođe, za jednu mladu devojku savjetujem posebno čitanje Svetog pisma, upravo da bi saznala sve te suštinske stvari o moralu i o pravim vrednostima. Takođe, informacije koje može da dobije na ovu temu koje se tiču morala su mogu pronaći preko sajta naukaireligija.com. Dakle, kako ti kažeš, potrebno je da se devojka i fizički i duhovno spremi. Što je jako zanimljivo. Ja ne znam da li sam ikad čula da se neko spremao za brak, mislim među današnjim ljudima koji se venčavaju, ali to je očigledno jako bitno. Tako da, šta tačno predstavlja fizičko spremanje za brak? Šta podrazumeva u smislu da li moramo tipa da treniramo ili kao šta konkretno? Pa što se tiče fizičkog zdravlja, kompletno, znači potrebno je da žena bude, prvo mogla bi da, znači da prati svoj ciklus, da tu bude zdrava. To je jako važno sutra zbog potomstva. Tako da može da prati da li su i ciklusi uredni, da li ima bolne menstruacije. Znači po tom pitanju maksimalno da se drži nekih zdravih stavova. Ono što je tu jako važno jeste naravno fizička aktivnost, da se šeta, da se zdravo hrani, da nauči da priprema tu neku zdravu hranu koju će sutra da priprema i svojoj porodici, da svi budu zdravi. Znači tu je jako važno da se edukuje po tom pitanju. Mislim, sve ostale stvari koje su vezane za fizičko zdravlje. Lepo je da žena bude, ne znam, da ima lepe zube, da mislim, sve ono što, da nema više kilograma. Tako da, sve ono što nju predstavlja i po čemu se ona vidi da je zdrava, kada na prvi pogled je to, da tako kažem. A duhovni aspekt koji bi bio? Duhovni aspekt, on je vezan za moral,
za uzvišene stvari. Takođe, žena može da se bavi nekim uzvišenim stvarima, da uči. Jako je važno, na primer, da pomenem da jedna devojka koja gaji prave vrednosti treba da se obuče pristojno. Jer ona, ako se obuče izazovno i ako izaziva svojom garderobom, ako se ocrtavaju obline i telo, ona tako može da izazove vrlo problematične muškarce. Tako da po tom aspektu je jako važno da bude pristojno obučena, da se pristojno ponaša. Privlačiš kako zračiš. Da, to je jako bitno jer današnje devojke razumeju, one koje razumeju da nam je potreban kvalitetan muškarac, a ne samo muškarac koji će da te učini da se ti osjećaš lepo, a sutrada ne zna da promeni pelenu detetu i ne zna kako da obezbedi dobar život za vašu porodicu. One shvataju važnost toga, ali nažalost ne shvatamo koliko je bitno da prvo krenemo od sebe. Jer logično ti ako se brineš o svojoj bašti, onda će leptirici dolaziti sami po sebi, nećeš morati da se brineš za njih. Tako da ne shvatamo to da ako se mi brinemo o našem zdravlju, onda ćemo imati zdrav um i samim time ćemo automatski težiti ka zapravo nekim uzvišenim vrednostima umjesto samo da gledamo kako da se to mi pokažemo, a nažalost toga nema kraja i nikad nije dosta. I toliko se onda unižavamo kao žene. Tako da to je baš bitno s obzirom da se danas zdravlje shvata tako olako i mislimo da nije bitno šta jedemo, da nije bitno kako se oblačimo, potpuno odvajamo duh i tijelo. I eto, pitanje za tebe, kako da, jel te, mi unapredimo svoje telesno zdravlje i samim time onda i svoje duhovno, pogotovo kao žene, s obzirom da danas već imamo dosta ljudi koji govore to za muškarce, ali naši organizmi su drugačiji, tako da koji su glavni savjeti onako koje bi dala za nas mlade devojke i pogotovo kako da čuvamo sebe za posle porođaj i gajanje dece. Da, to su isto jako važne teme za devojku koja želi da se uda, da se obuči i da uči o tome šta znači zdravo začeće, šta znači uopšte zdrav porođaj, zdrava trudnoća, da nauči te neke važne stvari koje se dešavaju nakon porođaja, kao što su dojenje, pa zatim briga o deci, sve su to jako važne stvari koje može da nauči pre nego što stupi u brak. Takođe, isto je važno da nauči šta zapravo znači poštovanje muža, jer danas se o tome jako malo priča. Na hebrejskom jeziku muž se kaže baal, što znači vlasnik. Sad vlasnik ili muž, sad to možda zvuči onako malo grubo kao vlasnik, kako može da bude vlasnik žene, ali zapravo onaj, što piše u Bibliji, onaj koji hoće da bude prvi, u stvari najviše služi. Znači, muž je taj koji svima najviše služi, koji sve to kao jedan tim imamo, da kažem, tog vlasnika, koji obezbeđuje i ima najboljeg vrhunskog trenera, koji trenira te, da kažem, tu decu da budu vrhunski u svemu. Tako da to je, porodica je jedan veliki tim i muškarac i muž treba da se poštuje na jedan poseban način, jer on je taj koji nosi porodicu,
nije žena tako a nosi kao što danas žene nažalost i rade i zarađuju novac i nose porodicu i spremaju hranu i znači one se raspadaju. Tako da to je pogrešan sistem vrednosti i tako se nije preživelo i žene su pre bile mnogo srećnije, činjenično kada pogledamo. Tako da biti muž jeste neko ko sve organizuje, ko obezbeđuje da ta žena može da se potpuno razvija i da sutra uči svoju decu svemu onome što je ona naučila kroz ceo njen proces razvijanja i da zajedno svi rastu kao porodica. Wow, to je baš zanimljivo. Iskreno, kao mladi, iskreno, baš to ne čujemo nigde. Baš onako, eto, što smo spomenuli, taj sistem da žene uvek vladaju sve, one rade same, one su i mama i tata i babysitter, sve, doslovno sve one rade na svoju ruku i onda se samim tim i raspadaju i pošto znamo da je žena stup porodice, ako stup padne, ode cijela kuća, jel da? A ja bih baš da se vratimo ponovo na pripremu za udaju. Da li možeš, molim te, da nam kažeš da li postoje neke određene navike koje bi jedna devojka morala ili trebala da usvoji da bi se, na primjer, udala i koje su to? Ili neke navike koje nikako ne bi trebalo da ima? Na primjer, eto sad si spomenula jednu, mislim da li to možemo da nazovemo naviku, ali kao da poštuje muža. Da, pa... znaš kako, sve ono što je, koje navike ne bi trebala da ima, pa to je sve ono što nju onesposobljava, znači što je čini manje vrednom, što je unazađuje, znači sve što je ne stvara razvoj i što ne utiče na njen razvoj, to ne treba da upražnjava. Ove, mislim da, najprve ono vidimo kroz ishranu i kroz današnji način poslovanja, a to je da ono ženama se daju poslovi koji uopšte nisu namenjeni za ženu i za njen i mentalni i fizički sklop. Onda vidimo kako žene doslovno se izrobljavaju i da unište svoje zdravlje i posle nemaju kako da se brinu o porodici. Kako ti gledaš na to? Da li si ti imala neko tvoje iskustvo tako? A to je ono što sam pričala, to je potpuno jedan nakaradan sistem, da žena juri novac, da žena ne treba da brine, da ona uopšte ne treba da razmišlja o novcu. Ako gledamo iz perspektive ove priče koju pričamo za ovakvu vrstu braka, žena nije ta koja razmišlja o novcu. Novac njenog muža je i njen novac. Ali nju to, ona ne razmišlja o tome, jer ona ima sve što je njoj potrebno. Tako da, ovo danas, kako žive žene i devojke, to je skroz suprotno onome kako bi trebalo i o čemu govorim. A devojke se danas baš uče tome, baš se fokusira, odnosno veliki je fokus na tu priču da mi stalno moramo da budemo jednake sa muškarcima i to kreće od vrtića, čini mi se, i onda je to baš ogromno u osnovnoj školi, u srednjoj, na fakultetu. Baš se onako gura da mi moramo isto da budemo tako uspješne, kao, kako oni kažu, kao i muškarci, ali eto, verovatno, ne verovatno, nego jeste, da naš uspeh nije u tome jednostavno. Jedna devojka može biti stvarno srećna kad se sprema za brak i kasnije jedna žena stvarno može biti srećna kad je u dobrom braku i kad ima dobro muža i dobro decu jedna dana. Da, ono što sam htjela da kažem, da svakako žena kada se uda, ona ili na primjer devojka, ona može da se bavi mnogim lepim stvarima. Uz ovo učenje i o zdravlju i o duhovnim vrednostima, ona može da se bavi raznim nekim stvarima, na primjer ako ima dar za pevanje ili za slikanje ili ako voli biljke,
ili bilo koji neki, da kažem, neko zanimanje koje ispunjava, ona može da se razvije u tome. Takođe, znači, kada se uda posla, ona može to da nastavi i može da radi neki posao koji ispunjava, koji će raditi u sklopu svoje porodice i da tako isto, da kažem, i ona da prinese materijalno svojoj porodici. Tako da nije to sporno, nego jednostavno taj sistem vrednosti da žena radi kod gazde, a da ne radi za svoju porodicu, to je potpuno pogrešno. Da, spomenula si to da danas je potpuno iščezlo to poštovanje prema muškarcima. Stvarno, možemo da vidimo i kroz serije čak i ovako i kroz šale, kroz priču. Stalno se muškarac degradira, ne samo muškarac i žena, ali niko ne priča o tome i da se muškarac degradira i njegov, jel, ta autoritet, samim tim odgovornost koju treba da preuzme. Ali kao što, jel te, znamo preko naših zemaljskih roditelja, kakvi su oni prema nama, kako se oni ponašaju, tako ćemo se i mi ponašati prema drugima. I to je zanimljivo kada mi shvatimo koliko Bog, naš nebeski Otac, ima poštovanja za nas žene i koje dostojanstvo On želi da nam da. Mi onda nećemo se zadovoljavati tamo nekim koji jednostavno ne znaju ništa u životu da urade i samo gledaju kako da se zabave, nego ćemo da gledamo stvarno jake muškarce i ne muškarce koji, eto, žele ženu i decu, nego koji žele da budu muževi i da budu očevi. I to je realno sad jedna od najvećih potreba, kako da mi nekako izgradimo to dostojanstvo i to samopoštovanje, kako bismo onda bile usmerene ka tome da tražimo kvalitetnog muškarca od, jel te, čega sve i potiče, jer mislim, u suprotnom ti ni ne možeš da ga poštuješ čak i ako hoćeš. S obzirom da danas mnogo žena se tako uda za nekog muškarca i kad ti kažeš da treba da ga poštuje, ona te pogleda onako začuđeno, ne svetajući da je zapravo ona sama to izabrala. Ja bih se vratila opet na tu temu spremanje za braka. Kad je jedna devojka treba da krene se spremna za brak? Kao da li, koja godina otprilike, je li ima nešto kao određeno ili neki tvoj savjet? Pa ne, tu nisu problem godine. Ako gledamo, postoji tu više nekih stvari. Naravno da je za devojku problem ako se uda nekim godinama kada više možda i nije spremna da rađa. Zato je bitno da se što pre osposobi da bi mogla da stvara porodicu. Ali nisu tu sad problem godine. Koliko, da li je ona spremna za brak, znači da li ona da li ona čita Sveto pismo, da li zna sve ove vrednosti o kojima pričamo, da li je da li se osposobila za to, tako da ključ je upravo to, ali ne toliko da li ona ima 15 ili 20 godina. Ok. A kako, na primjer, da jedna devojka zna da li je ona spremna za brak? Koji su ti neki kriterijumi? U smislu, da li je kriterijum da zna sve ili je kriterijum kao da ima određene neke stvari urađene u životu ili znanja ili da ima određene navike i po tome će otprilike znati da je spremna za brak ili kako to možemo, pošto mi još, nemamo muža, kako da mi tačno znamo kada, na primjer, da prihvatimo ponudu ili da se izjasnimo da eto, smo spremne, kako to možemo da znamo? Kada možemo da znamo da smo zrele dovoljno? Da, dovoljno zrele. Da, svakako su ovo sve teme koje sada pričamo jako važne da se mlada devojka nauči. Tako da, jako je važno sve ovo što sam pričala i za fizičko i za duhovno zdravlje, da žena zna, da uči i o porođaju i o svim ženskim stvarima.
bilo, mislim, ako, na primjer, ako devojka nije odrasla u nekoj porodici gde ima više dece, možda ne bi bilo loše da da bude uključena u rad sa nekim detetom, da li to od komšinice ili od neke rođake. Jer ja znam mnoge devojke koje su se bavile čuvanjem dece i koje su dobile onaj majčinski instinkt da imaju svoje dete. Tako da bilo bi možda i to poželjno da eto budu uključene u takav neki rad. Pored svih ovih tema koja sam navela i vezano za ishranu i vezano za pristojno oblačenje, za razvijanje nekih darova, da uči o poštovanju, o moralu, uzvišenim stvarima. I eto i to, da kažem, može da bude jedan lep čin kako ona može da se osposobi za brak. Da, vidimo dakle da nije to, eto, kao što nam se samo predstavlja, nije to samo neko naše lično uživanje. I da mi gledamo, da se osposobljavamo u tome kako da samo meni bude najlepše. Nego kada mi sagledamo taj aspekt da brak treba da bude na slavu Bogu i na slavu drugim ljudima, da ne vrti se ceo svet oko mene i kako da meni bude lepo, kao što nažalost danas ljudi govore, ako je žena srećna, u muškarcima govore, ako ti je žena srećna, onda je život srećan. Naravno, trebamo svi da budemo srećni, ali to je jako sebično. Kako možemo samo da budemo tako usmerene na sebe? Dok ovo što si ti rekla, malo nam menja perspektivu da mi treba da se više usmeravamo ka tome da gledamo kako da se brinemo o deci, kako da budemo dobre žene, ne žena koja će da muškarcu diže dodatno pritisak pored svih njegovih poslova, nego da se stvari taj neki mir, ta neka svetinja u domu, a ne da to bude ono zapravo suprotno od svetinje, da bude pakao i za decu i za muža. Da, da. Pa da, žena je ta koja nadgleda sve u kući i održava da bude taj mir i da sve bude kako treba. Takođe, ako vidi da muž nije baš raspoložen za neki razgovor ili za neke teme, ili ako je došao od nekudi i da kažem, ako nervozan je, ili, znači, ne treba da odmah krene sa pitanjima i da mu priča šta je bilo u toku dana i za decu, znači treba da pusti, da se odmori, da stvori taj osjećaj kako da svima bude prijatno u kući i da uvek čuva taj odnos i taj mir svih u porodici. To je baš zanimljivo, iskreno. Mnoge današnje žene bi rekle da je to, da se tako jedna devojka spušta na nivo služavke. Ja sam par puta čula da mnoge odrasle žene kritikuju. Naprimjer, baš to što si ti sad rekla, kao da muža odmah ne napadaš sa nekim komentarima ili tako nešto, ili da mu jednostavno služiš u smislu da mu koristiš na dobro, jel da? Da to je jednostavno samo ponižavanje, da ti nekako uvek moraš sebe da gledaš i uvek imamo stalno tu, taj matrix, stalno pričaju o tome. Da li su tebi nekad prigovorili za nešto? Kako, na primjer, jedna devojka da izađe na kraj sa takvim, ne znam, primedbama ili tako nešto? Pogotovo koji starije žene stalno nameću što se tiče spremanja za brak i udaju. Pa upravo kada se ona izgradi, znači kada jasno zna neke stavove, ona dobije neku snagu da jednostavno drži se čvrsto toga i kada je teško i kada krenu napadi, kada krenu kritike sa svih strana, jednostavno treba da ostane dosledna u tome i da shvati da se ona izgrađuje za jedan visoki cilj, za stvaranje porodice kao neke najuzvišenije institucije. Tako da uvek mora da se drži u sebi, da veruje Bogu i da zna da to što radi je dobro i da će uvek da krenu i da je ponižavaju zbog toga,
kako živi u kamenom dobu, ovaj, kako je to vreme prošlo, ali ja kažem neka ostanu dosledne. Dosledne u svojim stavovima i mora biti dobro. Da, onima koji ljube Boga sve ide na dobro. Što je jako bitno da shvatimo koliko se Bog brine za sve. Onda mi nećemo morati da stalno grabimo nešto za sebe, da mi starujemo neku svoju pravdu. Ako mi imamo blisku zajednicu sa Bogom, onda ćemo mi moći da tu ljubav damo isto i našem mužu, a ne samo da očekujemo da mi dobijamo ljubav, a dajemo samo stalno kritike, pridike i kao što Biblija kaže, bolje ono da i nisi u kući sa svadljivom ženom nego da ima ovaj, ceo sto ovaj, zaklane stoke i to, koliko je to zapravo onda strašno da ti živiš tako svaki dan sa time. A to i viđemo stalno. Mislim, pominjem serije i filmove jer nažalost to je sve što naša omladina danas radi. U filmovima se to glorifikuje. Ti si, eto, ako si ti lepa i šarmantna žena, radi ti što hoćeš, budi slobodno razmažena, nemoj da te je briga za bilo koga drugog. Dok što kažeš, žene koje se zapravo brinu, one su nazivane, jel te, ovaj, babama i ženama iz kamenog doba, dok je to zapravo normalno, a ovo je nenormalno. Ono što mi palo na pamet što je Kristina sada rekla, ako si lepo, onda ćeš kao uvek nešto da uspeš i tako to. Da li je istina to što jako vole devojke danas da pričaju, da tipa ako nisi lepa, da se nikad nećeš udati ili nikad nećeš naći muža? Pa to je potpuno pogrešno. Ali šta sam htela da kažem što se tiče te lepote, kad već pričamo o tome, a žena ili devojka, žensko biće, je lepo koliko je, da kažem, i fizički i duhovno zdrava. Jer onda je nije potrebna nikakva šminka, veštačka, veštački sjaj, jer ona sija prirodnim sjajem i njena dobrota i jednostavno je jednaka njenoj lepoti. Tako da se to ispoljava i zrači iz nje. I samim tim njena lepota nadmašuje da kažemo ove neke fizičke lepote. To je jedna posebna vrsta lepote. I to se prepoznaje spolja na takvoj jednoj devojci ili ženi. Da, da. Ja bih isto sada se vratimo ponovo neke praktične stvari. Da li je potrebno da devojka pre udaju i pre, na primjer, začeće uradi čišćenje organizma? No, čišćenje organizma je potrebno onim osobama koje znači, imaju neki problem ili imaju potrebu za tim, ali ukoliko devojka živi zdravo, nema potrebe za tim. Nema potrebe, dakle, otprilike. Ako živi zdravo. Tako je, tako je. Eto, imamo, nažalost, uopšte na mnogo veliki strah kod žena, mislim, kod svih, ali najviše kod žena, da uopšte uđu u brak i da imaju decu. Ja se sećam, ja kad sam slušala, kako je porođaj strašan, šta se sve događa u brakovima, ono, muž te prevari, zavrnete negde, jednostavno ti zagorčava život, pa onda još i taj porođaj, to je toliko užasno, to je toliko strašno. Jednostavno, niko ne priča lepo o tome, osim ako te kao iz njihove perspektive ne laže. I onda nas je fasciniralo, mene lično, kad sam čula i tebe i Mariju na Akademiji roditeljstva, zapratite, da zapravo to ne mora da bude tako strašno, onda logično ja isto to želim, jer to je ono što sve mi žene i devojke zapravo i želimo. Mi želimo da radimo to, da se brinemo o deci i da se brinemo o svim tim malim pipljivim stvarima, umjesto da idemo tamo i izigravamo neke šefove. Pa eto,
Kakva je bila tvoja perspektiva? Da li si se ti suočavala sa time kada si bila mlađa? I kako je to da devojke prevaziđu to i shvate da ništa od toga zapravo nije istina? S obzirom da nam to svi govore. Svi ti govore, moraš ti da imaš svoju paru, ne možeš ti da se osloniš na muža i razne ostale stvari. Pa znaš kako, i ja sam kao mlada imala razne neke strahove i bila sam slušala kao i svi te priče standardne koje se pričaju. Međutim, kasnije, kada sam ja krenula to da istražujem, kada sam ja krenula da čitam razne neke literature koje su mi bukvalno otvorile oči, jer kada imamo neko znanje, onda zaista ne postoji strah. Upravo evo, kada spominjemo taj porođaj koji je kod mene prošao toliko lepo, toliko će mi ostati u jednom lepom sećanju, jer ja sam učila o tome, ja sam prošla razne edukacije i taj svoj porođaj doživjela sam kao nešto potpuno prirodno i znala sam jednostavno šta me tu čeka, znala sam sve te neke faze koje ću da prođem i jednostavno bila sam spremna po tom pitanju, a što se tiče I mogu slobodno da spomenem da sam ja bila i fizički spremna, jer sam jako mnogo šetala i jer ja volim da planinarim i da posećujem razne lokalitete i da šetam po prirodi. Tako da sam ja uz sav taj zdrav način života bila i zaista fizički spremna i imala sam dobru kondiciju. I taj porođaj je za mene bio, da kažem, sasvim jedan normalan događaj. Znači, ništa posebno, da kažem, što se tiče tog dela bola ili u tom smislu. Znači, čak suprotno, taj bol je bio zanemarljiv i jako je to kratko traje. Tako da, ključ je bilo moje upoznavanje sa tom tematikom, konkretno porođajem, i upravo mi je to obrazac za sve stvari. Znači, kada želite neki strah da pobedite, morate da naučite o tome. I to je jednostavno, koju god temu pokrenemo, dobra informisanost je zapravo rešenje. Wow, dakle, u suštini to je taktika, jel da? Znači, u suštini, devojke trebalo bi što više da se edukuju i uopšte ako hoće da budu jednog dana majke i dobre žene i da imaju dobro decu. Znači, što veća edukacija, što više. Da li možda nam kažeš da preporučiš literaturu ili linkove ili sajtove odakle si skupila svo znanje što se tiče toga? Mislim, konkretno prirodni porođaj. Da, imate na sajtu kućnoporađanje.com razne literature, ali toplo preporučujem za devojke mlade, uopšte i za žene, naravno, koje žele još da rađaju i da saznaju o tome, da prođu edukaciju, znači o kućnom porođaju i uopšte da nauče o porođaju, znači da prođu edukaciju. Preporučujem babicu Ivanu Veličkov. Tako da to je onako, što bi ja rekla, da mora, eto, da tako kažem. Jasno. Znači, da ponovimo što se tiče spremanja za brak, dakle imamo fizički i duhovan aspekt. Rekli smo za fizički da bi devojka trebalo, jel da, onako da se sprema, da trenira, da i telo bude u dobroj formi. Jel postoji tačno neki kao konkretno neki određeni nivo snage koje bi ona trebala da posjeduje ili nije bitno? Šta je dovoljno otprilike za jednu ženu da ona bude onako fizički dobro građena ili da bude zdrava fizički? Pa, jednostavno, svaki čovjek da bi bio zdrav ne bi ni trebao da ima višak kilograma. Samim tim, znači da onako bude zategnuta, maksimalno
za to mnogo može da pomogne svakodnevna šetnja, znači svakim danom bar sat vremena da se šeta, i to je uopšte zdravo za ceo organizam. Tako da, eto, to je... A reci mi, molim te, ovako sa strane neke vežbe, vežbe snage ili tako to, da li se to isto može da se računa ili... Pa da, ja inače isto praktikujem vežbe sa svojim telom, znači ne sad neki sport, to ne preporučujem, ali vežbe sa svojim telom, naravno ovo što sam rekla za šetnju, a uz to može neki trbušnjaci, čučnjevi, bilo šta što onako, da kažem, zateže i mišiće i da se osoba lepo osjeća. Da, jasno. Sljedeća neka stavka, rekli su isto fizički, tipa da zna da kuva, da čisti. Je li bitno tipa da kao devojka zna da kuva pre nego što uđe u brak? Ja sam čula negdje da su mnoge žene tek nakon što su ušle u brak zapravo naučile da kuvaju. Ili je to jednostavno nebitna stavka? Pa to je jako bitna stavka, jer ono što sam govorila, da jedna devojka pre braka treba da nauči da sprema zdravu hranu, jer ona će sutra kad uđe u brak da sprema mužu, deci, tako da i te kako je važno da nauči da kažem kuva. Mislim, može ona da kad uđe u brak da se razvija, pa da uči, da saznaje neke stvari, pa da jednostavno širi svoje znanje, ali neke osnovne stvari mora da zna. Jasno. A što se tiče, na primjer, sad se ti, na primjer, baviš prirodnom kozmetikom, da li bi jedna isto devojka trebalo da zna nešto od toga? Jer verujem da to može biti korisno, zar ne? Ono što bi trebalo da zna, to je šta stavlja na svoju kožu, jer je opasnost sa svih strana. Ne mora da zna da pravi šampon i da se bavi tim, ali mora da zna o tome, zato što to je korisno za njeno zdravlje i za zdravlje njene porodice. Tako da korisno je da zna, jer su štetne hemikalije na sve strane. Ako pogledate proizvode, pastu za zube, šampon za kosu, to su proizvodi za ličnu higijenu. Tako da edukacija po tom pitanju bi isto bila jako, jako poželjna, kako bi se maksimalno sačuvala od tih opasnosti koje vrebaju sa svih strana. Jasno, to je isto jako zanimljivo. I također, htjela sam da pitam i za navike. Već smo nešto pričali o navikama, a da li jedna mlada devojka koja lenja može da stupi u brak? Pa, to je jasno. To je jasno, jel da? Sve, mislim, ako smo lenje, onda ništa nećemo postići, ništa nećemo naučiti, ništa nećemo izgraditi kod sebe. Tako da lenjost izuzetno loša, i moramo da se pokrenemo, moramo da se pomučimo na početku je mnogo teško, ali to će se sve na kraju isplatiti. Tako da lenjost je jako, jako loša i sve zahteva napor na početku, da. Više posle to krene da se jednostavno širi priča, ali svakako na početku treba malo više energije i više da se pomučimo da učimo. Dakle, hoćeš da kažeš da je brak u suštini na početku malo teži, ali posle sve ide glatko, jel da? Pa ne, mi zapravo sve to što učimo, te neke suštinske stvari učimo pre braka. A kad već nastupi brak, mi u braku samo jednostavno nastavimo da se razvijamo i nastavimo da učimo i da se razvijamo uz našu decu, jer kada imate dete, onda tek krećete da učite. Znači, to što smo naučile pre braka je čisto jedna osnova, i kasnije kad uđete u brak i učite u tom odnosu i prema deci i prema mužu i muž prema ženi, naravno, kažem, te osnovne stvari se uče pre,
ali ne možemo mi sve naučiti. Mi ćemo učiti kroz ceo život i kroz celu večnost kasnije. Ali i u tome jeste lepota. Da se razvijemo zajedno. Da istražujemo i da učimo. Da, eto, zapratite IMP, to jest IPM kozmetiku, imate i na Instagramu i sajt Institut za prirodnu kozmetiku i medicinu, gde, hvala Bogu, imamo dobre proizvode koji neće da onda štete našem tijelu, zato što znamo da sve što stavljamo na našu kožu ne ostaje samo na koži, nego direktno ulazi u naš krvotok, što nam je pokazuje koliko je bitno sa čime mi hranimo naš um. Eto, kroz sve ovo smo obuhvatili koliko je edukacija i prava informacija zapravo bitna. I ne možemo mi, kad uđemo u brak, tek tada da krenemo da se edukujemo o braku. Mislim, kad ideš da polažeš test, ti se ne spremaš tek kada dođeš na test. I zanimljivo je to, sve to vezano i za brak, i za porođaj, za uopšteno život. Mi zapravo sve to već imamo u Bibliji, jer ti kada se edukuješ, jel te, o prirodnom porođaju, onako kako ga je Bog stvorio, a ne kako, eto, je neko nametnuo na osnovu čega, ne znam, stvarno, s obzirom da nam samo otežava, ali kroz porođaj, kroz, jel te, čuvanje bebe, mi toliko možemo da upoznamo Boga. Mi toliko možemo da vidimo kako je njemu, jel te, sa nama i koja je to briga. I onda kada to shvatimo, zar onda nećemo hteti da posvetimo čitav život toj najbitnijoj stvari ikada, koja će jedina ostati i jel te, prebacivaće se sa kolena na koleno. Što nas dovede do toga da ako mi tu jednu stvar, a to je, jel te, ta edukacija i, jel te, približavanje Bogu, ako mi tu jednu stvar koristimo i fokusiramo se na to, onda će prirodno doći i sve ostalo, hvala Bogu, a vidimo da nam je to najviše napadnuto, da danas sa, jel te, internetom i lošim uticajima se edukujemo, mislim, to nije edukacija, ali hranimo svoj um đubretom. Isto kao što hranimo i naše telo, onda hranimo našu decu i muža i onda se pitamo svi, oh ne, zašto sam bolestan, kao eto, sudbina me snašla. A mislim, ti si sam odredio svoju sudbinu. Sudbina ili genetika? Da. Da, nešto. Ali mi nismo ništa krivi. Jasno, jasno. Baš je lepo Kristina objasnila. Takođe, eto, spomenuli smo isto i duhovni aspekt i sada je Kristina ponovo naglasila koliko je to bitno i da je edukacija jako, jako, pogotovo za devojke sad koje se pripremaju za brak i mnogi od nas, ja u početku kad sam saznala, ja sam bila kao, dobro, kao, to je to, kao šta sad trebam da radim, ali sad vidim iz priče i to što je Jovana pričala i u svojim prethodnim epizodama sa Marijom, da edukacija je mnogo bitna. Znači, edukacija nama svim devojkama koje se spremamo, koje te polazimo, to je jako, jako bitno da se edukujemo. Također, za duhovni aspekt sam htjela da te pitam, to smo isto prošli, dakle, jako je bitno da devojka ima naviku da čita Sveto pismo, ima naviku i da istražuje i da se bavi nekim poslovima. Šta bi još dodala kao neke duhovne navike, duhovne stavke? Naveli smo poštovanje muža. Da li možeš da navedeš, na primjer, još nešto kao što je, ne znam, poniznost u smislu da žena, ne, mislim da devojka ili žena, jel da, pobožna, da ne gleda svuda da se u smislu ekspone, da se nabacuje, da ne traži pažnju, da ne bude uvek glavna, da ne uvodi uvek glavnu reč. Da, mislim, nekad kada nema kvalitetnih muškaraca, nekad i žena treba da progovori nešto pametno, evo kao što mi snimamo ovaj program. Ali svakako je žena ta koja treba da brine o nekim drugim stvarima i da
kontroliše svoj jezik, jer žene su sklone da, da puno pričaju i da ogovaraju i da se bave nekim ružnim stvarima. Tako da svakako treba da se kontroliše šta se priča, šta se misli. I svakako je za ženu, jer žena je najlepše biće. Ona je nežna po svojoj prirodi, brižna. Ona tako i treba da se, da se postavi kako svojoj deci, tako i svom mužu, tako i ljudima oko sebe. Tako da kad priča, to treba da bude dostojanstveno, da bira reči. Bolje da ćuti nego da kaže bilo šta što je loše. Tako da svakako žena bi trebalo da nauči kako priča. Usta govore od suviška srca. Tako da po našoj priči može da se vidi kako smo oblikovale naš karakter i čime se zapravo bavimo. Da li bi jedna mlada devojka trebala da ima, na primjer, muške prijatelje, u smislu, da, muške prijatelje, ili jednostavno treba da se zadrži sa svojim drugaricama na tome da ostane? Pa devojka kada, kada nije udata, ona ne bi trebala da se druži sa muškarcima. Kažem kada nije udata, jer kada je žena udata, onda zajedno sa svojim mužem posećuju, na primjer, neke isto bračne prijatelje, pa se oni tu međusobno druže. I ali devojka jedna da je nasamo sa nekim mladićem, to je već vrlo problematično i ne možemo mi tu pričati da, da postoji neko prijateljstvo. To je, mislim, jednostavno, ukoliko to nije njen brat ili, ili neko iz, iz porodice, familije, nema ono šta s njim da se intimizira i da pričaju neke, neke teme. Tako da svakako moj odgovor je da, da ne bi trebalo devojka da se druži sa, sa mladićima. Jasne. Da, jer mislim, ako devojka zna koji su njeni ciljevi u životu i da treba da se posveti tome, neće baš imati vremena da se druži sa nekim muškarcem koji neće da joj, jel te, potpomogne u tim ciljevima. To je zapravo porodica i veći smisao života. Također, htjela sam i da te pitam, mnogi kažu da taj, kako da se izrazim, taj pojam kao pobožne žene, da se to ne ogleda samo u tome da ona bude majka i tipa da bude, ne znam, kući sa svojim decom, sa svojim mužem. Mnogi to gledaju kao nešto staromodno i kao da jednostavno je to istorijski kontekst u Bibliji. Kako bi ti prokomentarisala to? Da li je to kao samo istorijski, istorijska pozadina Svetog pisma, ili bi doslovno trebali da sledimo primjer, ne znam, Sare, ostalih pobožnih žena u Bibliji? Pa znaš kako, sva ta istorija koja je zapisana u Svetom pismu, ti ljudi nisu bili savršeni, ni, ni te žene, ni ti muškarci. Tako da mi tu možemo da izvučemo suštinu, da, da učimo i da vidimo kako su oni grešili i u čemu su oni bili najbolji i šta je ono što je ugodno pred Bogom. Tako da svakako nećemo mi da živimo onako dosadno kako su one živele. To nije, to nije ispravno. Ispravno je ono da, da mi vidimo, da kroz njihov život vidimo šta je ono što je tu bilo dobro, da izvučemo pouku i da kažemo ok, da li mi možemo da, tu, da nešto izmenimo u našem životu, da promenimo. I, i to je to, ali ne svakako da, da živimo isto kao oni, jer opet kažem, one, oni i one nisu, nisu bili savršeni. Tako da ne možemo da uzmemo 100% njihov život i da prekopiramo u naš život i da kažemo mi ćemo isto tako da, da, da se ponašamo, i to je to. Dobro, kao zadnje pitanje ja bih ti još pitala,
Koja je to kao poruka ukratko koju bi poslala svim devojkama mladim koje žele se spremiti za brak i koje žele da slede tvoj primjer? Preporučila bi im da prate ženske priče. To je prvi korak, već su prvi korak uradile, samo da nastave tako. Da, hvala vam devojke danas na ovom druženju i na ovim pričama. Ja se radujem i sljedećoj emisiji gdje ćemo nastaviti da pričamo i da širimo temu. Hvala vam još jednom i vidimo se. Pozdrav! Hvala i tebi. Ćao!